I pozdrav mi ljudi, s vama Dexen TV. Danas radimo tutorial kako namestiti vaš Windows XP 7. 8. da izgleda kao Windows 10. Znači originalno, znači ovo 100% radi, nikad neće da prestane da radi. Jer ja to ima, znači na mom Mediafireu to stoji, izvinite što se ne vidi ovaj gornji dijel, to je tako namješteno Bandicam. Nije to sad ni manje više bitno. Prošli klip je bio tutorial kako namestiti Bandicam. Hvala na tome. Znači, rekao sam da neću možda danas izbaciti video, ali eto, hoću. Ne mogu ni danas da stignem s ovima da snimim Counter, to je vama najzanimljivije do sad. Vidim da je puno podrške na tome, zato što je jedan od njih slavi rođendan. I tek sutra će da izađe klip s njima i možemo da krenemo. Znači, prvo što nam treba je ovo. Windows 10 pack je 7.0. Znači, to treba da uradimo, vidite kako sve to izgleda, znači detaljno. Vidite kako sve se to lepo dobije Windows 10, ovaj start menu, znači ništa ne baguje, možda klikćete koliko hoćete. Na skin packu uvijek baguje start menu, učitava se pola sata i ta sranja i pali se kom pola sata. Kad instalirate ovo dobijete ova dva ovdje sranja, ali to nemojte isključiti ako hoćete da imate sve ovo. Znači sve se promeni, znači ovo sranje, to će, idemo prvo skinemo ovo. Znači to će vam se skine za nekih minuta, tako ta sranja. Znači, ja to sad neću da skidam, sad ću da sam, pošto ja to već imam na kompu, imat ćete link u deskripciji. Samo ja tačno ne vidim da li ima taj link. Ima, to je taj link. Znači, to je to. Kad to skinete, znači sad ćemo pozivam naravno da ja uzem taj folder gdje sam ja to stavio i sad ćemo rađemo. Znači, evo kad smo našli taj WinRAR, kad ste ga dobili, stavite ga ovako na ekran, onda uđete u njega, ne možete automatski da ga ekstraktujete, znači uđete u njega, to je otključeno. Kad vi pokušate da uđete ovo, pisat će vam, vidite, enter password, zaključeno. Znači sve što treba da uradite, da ovo će da nam blokira antivirus, znači normalno vas upozorim, nema virusa. Čim skinete, znači kad budete skidali ovo, ugasite sve antiviruse, evo ja sam ugasio Avast, zato što on blokira, a nema virusa uopšte, evo ja sam skinuo bez problema, radi, čak mi je boostalo FPS kompu. Ovaj je password koji vam treba tu, znači evo, ovaj password koji vam treba, ček sam da izađemo odavde, password koji vam treba, evo vam ga ovdje, znači ukucate ovaj password, tačno taj password, idete ovdje, onda enter password, onda ok. Pazite sad šta će bude. Znači kad vam uđe u ovo, vama će to se učitava. I vama će da uđe u ovo. Imate ovo, znači sve ovako ostavite kako treba. Ovdje, pošto ja imam Windows 7 Start Work 7.0, vama će tu jednom da piše XP, znači ako imate Windows XP tu štiklirate nešto za XP, a ovako ostavite sve ostalo. Znači za Windows 7 8.1 XP i Vista. Znači ovo što je štiklirano to je da sve vam bude kao pravo Windows 10 kada ništa ne baguje, to je to. Ovdje će vam pisati negdje install, vi instalirate to, idete continue, pošto ja već imam to, ja ne mogu pišiti samo install. Znači to je znači to vam je to što se tiče ovako. Znači vama će sve ovako se pojavi. Idete ovdje, znači to imate tačno tu, to je tema. Ne smijete ova dva da isključite, kao što sam rekao, to dobijate. I dobijate ova dva, ovo je staro skin packa koji je bugovo, nenormalno, to ne gledajte, to nećete vidjeti, ali dobijete. Ovo je ovaj koji koristite da bude ovo crno, a kad uključite ovaj, pisat će vam prelazov ID, posivet će vam ekran i kad se učita, bit će vam ovo plavo. Znači to će da vam bude plavo, to je malo loše izgleda, ja bih preporučio da ostavite ovo crno. Znači sve kao Windows 10 kao ti spleca, vidite sve ne laguje uopšte ništa, sve lepo ide, imate sve. I ko ne ovo podvučeno dole i tako, šta je uključeno i evo kanta kako izgleda, vidite ovo refresh, vidite.
sve tako lepo izgleda. Ja imat ćete link u deskripciji za to, imat ćete moj Instagram u deskripciji. Ja mislim da ste uživali u ovom tutorialu, ako jeste bacite like i možemo se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!